Gospodin Lazarović, Pčinja. Ekipa o kojoj, ne znam, ja malo znam, pratim njihove rezultate koliko toliko. Ovo iza, ne bih da se osvrćem i ne bih da ja budem neki prvoborac u ocenama, a da svi drugi ćute, tako da ću u buduće možda biti malo oprezniji. Dolazi meč u kojem, hajde tako da kažem, ništa se ne mora u životu, ali očekuje se nešto bolji rezultat. Pa dobro, u svakom slučaju ne može da bude ovaj rezultatski gore nego što je bilo. Ovaj, u odnosu na ovu utakmicu prethodnu koju smo odigrali, koju ničim nismo zaslužili da budemo poraženi, pogotovo ne tolikim rezultatom. Nažalost, namestilo nam se sve ono što nismo ni onako ni u nekim prognozama najcrnjim očekivali, da ćemo da ostanemo ovaj, sa 10 igrača od tog nekog 35. minuta, da praktično ovaj, naivan i ovako nepromišljen prvi karton našeg kapitena, ovaj, posle ubrzo dobije i drugi, koji posle na snimku vidimo da nije bio ni faul na kraju krajeva, ali dobro, to je sve fudbal, to je sve normalno i ovaj, sve to opet menja neke okolnosti koje se posle dešavaju na terenu, a dešava se to da smo mi isto nastavili da igramo i sa 10 igrača, da smo imali posed lopte i neku vrstu dominacije u smislu igre, da se protivnik branio isključivo, nije menio ništa u svom načinu igre i da smo posle primili dva gola iz prekida, ovaj, drugi onako u nekoj nadoknadi vremena, već da smo i na 1-0 promašili dve čiste šanse. Tako da kažem, previsok rezultat, ovi momci to nisu zaslužili, pogotovo što su, kažem, do sad prikazali dosta toga, podigli se malo i onda smo onako surovo kažnjeni. Ovaj, žao mi je što ni publika nije prepoznala trenutak da im pomogne, da budu na onako više na našoj strani, što kažu, da nas bodre, da dobiju neki vetar u leđa. Bilo tu, više. Tužno je kad čujete u Pirotu. Značajnije da ima, njihovo... Da ima više navijača praktično, ne više brojem nego glasnijih iz Popovca nego naših, ali dobro, to je naša, nažalost, stvarnost i tu ne trebamo mi previše ni da kukamo. Ovaj, ali dobro, ovaj, kažem, opet čekam. Kako je stvarnost danas? Vidim, malo pre sam baš gledao, Stojanović je pokušao šutno, ovi su postavili nogu, udaruje loptu. Pitao sam fizioterapeuta, kaže da ima otok. Pa vidjet ćemo, ne znam ja sad ništa u ovom trenutku, vidjet ćemo kako će to da izgleda. Da se oporavi, to je tek sad sveže, da vidimo kako im je stanju, jeste napustio trening, ali vidjet ćemo do subote da li će da se oporavi, ali generalno eto, on je to danas dobio tu povredu, Janković i dalje ne može, ovaj nije spreman za neke napore jače i Božo Mančić ima crveni karton. To su igrači na koje ne možemo da računamo, a kažem, ovaj Đurović je danas odradio ceo trening, ali Petrović, Neca Mančić se vraća isto ovaj, posle kartona. Ne, ali mi smo, izvinite, u poslednje vreme počeli više pričamo ko ne može nego ko može. I to je jedan od razloga. Pa ne, nemamo mi tu šta. Vi mene pitate kako je stanje kadrovsko. Tako. Ja vam to pričam, znači ne pričam ja u tom smislu da bi ja kukao. Ne, ja potenciram to da nemate igrača, nemate ni roster. To nemamo, to je tako. To je ovaj, taka selekcija napravljena kakva je napravljena. Pričali smo o tome na početku priprema, mi imamo, što kažu, proteže se ono oko koliko si dugačak, znači to što imamo sredstava, što možemo da dovedemo, mi smo u tom trenutku doveli, mi više nismo mogli finansijski, znači imali smo mi lep spisak igrača i lepe želje, ali znate kako, kad tom igraču nekom ponudi taj neki drugi klub koji se s nama bori za prvo mesto tri puta bolje uslove, onda normalno će da ode tamo gde mu se više nudi. To je tako i nemamo mi tu šta drugo, ovo što imamo u vojsku našu, s njom se borimo koliko možemo, znači probat ćemo da ove tri utakmice izguramo maksimalno, da budemo na svom nekom nivou. Ovaj, i da probamo da sačuvamo ovu neku prednost kako god da je. Tako je, jer smo zaslužili to. A ovaj, kažem, ove zadnje tri utakmice nas je onako potrebalo, nažalost, loše, ali ne može ništa da bude idealno, moramo malo da se pomučimo.